osniva se pokret Dosta je bilo Saša Radulović. Aktivisti pokreta prikupljaju potpise podrške. Bez organizacije na terenu i bez novca, pokret mnogima deluje kao da neće prikupiti ni potrebne potpise. Pokret je potcenjen. Pristojni ljudi su se prepoznali i sjatili da ga podrže. 12.000 ljudi. 3. marta udruženje predaje listu za učešće na izborima. A zatim, veliki izazov, kampanja. U totalnom medijskom mraku za pokret nema prostora. Internet je jedino mesto gde uspeva da se razmakne. Moderan pokret, ubedljivo najbolja internet kampanja. A šta bi se desilo da nije bilo medijskog mraka? A kako dakle, sve to znate, a ne znate što pa piše ugovor? Ja znam neke delove. Dakle, kao predsednik Narodne skupštine imam pravo uvid u svaki dokument. Sad preskočite fijet. Šta je vaš problem? Evo, sad slušamo da sve... A kako možete uopšte pričati o nečemu, a niste pročitali ugovor? Pa kaže čovjek da je video delove. Jeste pročitali? Ja sam nešto video, da. Gde ste video ugovor? Ne bih govorio o tome, to je državno tajno. Kako ne biste govorili? Kod mene u kabinetu je ugovor. Kako ste vi čitali ugovor? Pa nije čitao ugovor. A čekajte, a kod vas u kabinetu ugovor? Tako je. Pa kako je? Koji I Fijatov ugovor je kod mene u kabinetu, tako da ga verovatno nije čitao. Ima tamo sef. Pa vama stoji kao državna tajna u kabinetu. Fijatov ugovor nisam vidio. I vi ne smete kažete šta piše u njemu. Nakon gostovanja Saše Radulovića u Utisku nedelje, podrška pokretu se udvostručila. Istina pristojnih, laž privilegovanih. Ko nas čuje, razume. Recimo, parazitski sistem je kad u njega stavljate partijske kadrove. Koliko ste godina imali kad ste ušli u upravni odbor JAT-a? Imao sam 27. Znači, nemate ni dan radnog iskustva. Sa 27 godina ulazite u upravni odbor JAT-a. I mi govorimo o tome kako je parazitski sistem na nekom drugom mestu. Pa to jednostavno tako ne može. Ne možete sa toliko godina dobiti zato što ste partijski povezani da vodi... Pa to nigde u svetu ne funkcioniše. Nemate, ja sam završio najteži fakultet u zemlji i mislim da... Pa to nigde na svetu... Tehnički fakultet u Beogradu. Kraj kratke i intenzivne kampanje obeležili smo završnom konvencijom. Pristojno, drugačije, realno. Svesni velikih planova, još većih očekivanja i činjenice da nema ko i da mora sada. U nemogućim uslovima potpune medijske blokade i za samo mesec dana poruka pokreta doprla je do skoro 75.000 glasača. Osvojili smo 2,1% glasova i obavezu da istrajemo. U nekim opštinama prešli i cenzus. Odvažan start, hrabar sprint. Solidno prolazno vreme. Slede pripreme za maraton. Na kraju predizborne kampanje, pokret ima 365 članova. Počinje da gradi mrežu lokalnih odbora i okuplja simpatizere. Sprovodi akcije koje ilustruju načela pokreta i podižu vidljivost pokreta u javnosti. Izložbom tajnih ugovora skrećemo pažnju javnosti na štetu koju Srbiji nanose nesposobne vlade. Protivimo se nameri Aleksandra Vučića da direktnom pogodbom proda vojvođansku zemlju svojim arapskim prijateljima. Akcija Ne damo zemlju ispod žita prikupila je 8.000 potpisa podrške. Organizujemo konferenciju sa nezavisnim stručnjacima posvećenu gorućim problemima nauke i prosvete. Leto provodimo u kampanji za lokalne izbore u Majdanpeku. Ljudi se plaše da nas otvoreno podrže, plaše se za egzistenciju. Nastupamo pod sloganom Samo hrabro, dosta je bilo. Rezultat nije izostao. Utrostručili smo broj osvojenih glasova u odnosu na rezultat parlamentarnih izbora u martu. Izgradili smo čvrstu bazu podrške za buduće parlamentarne izbore. Jesen obeležavamo još jednom uspešnom akcijom. Ne damo penzije parazitima. Ponovo izlazimo na ulice, družimo se s penzionerima, delimo flajere, organizujemo tribine i objašnjavamo viziju društva u kojoj je socijalna zaštita univerzalna, a privreda tržišna. Skupili smo 8.000 potpisa za peticiju. Iako su vrata medija sa nacionalnom frekvencijom zabranjena za nas, u lokalnim medijima probijamo medijsku blokadu. Lideri pokreta gostuju u lokalnim radijskim i televizijskim emisijama u Novom Sadu, Somboru, Zrenjaninu, Kikindi, Vršcu, Pančevu, Nišu, Kragujevcu, Čačku, Kraljevu, Pirotu i Leskovcu. Ima nas i na Al Jazeera, N1, U vremenu, Glasu Amerike i Radio Slobodnoj Evropi.
prvi rođendan obeležavamo formiranim timovima u 20 od 26 okruga, kao i u većim gradskim opštinama po Srbiji. Imamo još 6 kancelarija u Somboru, Zrenjaninu, Nišu, Kragujevcu, Boru i Čačku. 1500 članova, 600 aktivno na Facebook grupama. Rastemo iz dana u dan, formiramo vladu u senci. Promovišemo viziju Srbije u kojoj se lepo i rado živi i radi. Viziju slobodnog, odgovornog i pristojnog društva u kome se građani nesmetano razvijaju i ostvaruju. Želimo da uspostavimo održiv sistem upravljanja uređenom zemljom zadovoljnih i slobodnih građana, zemljom mogućnosti. Verujemo u integritet, odgovornost, otvorenost, humanost i izuzetnost. Obećanja ne dajemo lako i uvek ih ispunjavamo. Tragamo za mogućnostima, a ne izgovorima. Delima zaslužujemo poverenje drugih. Podržavamo ljude, kritikujemo postupke. Osećamo strast za posao koji obavljamo. Izuzetni postajemo. Znamo šta hoćemo. Znamo da možemo. Prvo, prelazak cenzusa na narednim lokalnim izborima u centralnim opštinama okruga i u većim gradskim opštinama. Drugo, prelazak cenzusa na pokrajinskim izborima 2016. godine. Treće, pobeda na predsedničkim i parlamentarnim izborima 2017. godine. Danas je napunilo godinu dana. Izrasli su mu prvi zubi i ima veliki apetit. Hrabro. Ne boji se ni mraka ni babaroge. Nije kao osad. Malo jede, ali brzo raste. Prohodalo, trči maraton. Vaspitano i kulturno, ali hoće da se tuče sa starijom, naprednom decom. Svi koji su ga upoznali kažu bit će čudo. Srećno je, a to je najvažnije. Ako ne mi, onda ko? Ako ne sad, onda kad? Dosta je bilo. Molim učesnike konferencije da sednu na svoje mesto. Možemo da počnemo. Uvaženi gosti, poštovane koleginice i kolege novinari, dobar dan, hvala vam što ste se odazvali pozivu Medija centra i pokreta Dosta je bilo, Saša Radulović, što ćete danas prisustvovati konferenciji za novinare. Rekla bi svečanoj, obeležavamo godinu dana od osnivanja pokreta Dosta je bilo, Saša Radulović. Pokret je osnovan 27. januara 2014. godine, 3 dana nakon što je Saša Radulović podneo ostavku na mesto ministra privrede u Vladi Republike Srbije i zajedno sa svojim saradnicima odlučio da izađe na izbore. Danas pokret ima, to ste čuli u filmu, 20 okružnih odbora i nastavlja da raste. Održao je prvu redovnu skupštinu 1. februara 2015. godine, a na konferenciji će biti reči o postignutim rezultatima i planovima za naredni period, kao i izazovima stvaranja zdrave, aktivne i sposobne opozicije. Vaši sagovornici ovim povodom biće gospodin Saša Radulović, predsednik pokreta, potpredsednik pokreta gospodin Dušan Pavlović, Aleksandar Stevanović, takođe potpredsednik pokreta, generalna sekretarka pokreta Jasmina Nikolić i gospodin Predrag Marković, član Saveta za kulturu pokreta. Pre nego dam reč gospođi Jasmini Nikolić, zamolit ću novinare da se upišu u spisak prisutnih, ako to nisu radili pre konferencije, da učine nakon konferencije i sve vas ću naravno zamoliti da ostanete do kraja i da posle konferencije na drugom spratu u klubu imamo i onaj neformalni deo, a to je koktel. Ja vam se zahvaljujem. Reč ima Jasmina Nikolić, generalna sekretarka pokreta. Izvolite. Dobar dan. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se što ste došli, što ste se odazvali pozivu. Videli ste film, videli ste da se radi o godišnjici pokreta. Postojimo, dakle, malo jače sad već od godinu dana, godinu i mesec dana. Pokret je žilav, tvrdoglav i ne odustaje. Nastavlja da raste, tako da ću vam ja dati nekoliko kratkih informacija još samo o tome koliko smo porasli za ovih, recimo, mesec dana od kad smo imali godišnju skupštinu. Pa tako da, recimo, sada imamo preko 1500 članova i broj članova stabilno raste iz meseca u mesec.
Zatim imamo formiranih devet kancelarije i 20 imenovanih koordinatora. Kancelarije su u svim većim značajnijim centrima u Srbiji i nabrojaću ih. Dakle, nalaze se u Beogradu, u Novom Sadu, u Nišu, u Kragujevcu, Čačku, Somboru, Zrenjaninu, Boru i nedavno u Valjevu. Zašto to prvo pominjem? Zato što duboko verujemo kao pokret u to da je snažna organizacija na terenu kičma onoga što se zove strateški put ka postizanju rezultata. A šta nam je rezultat? To je suština našeg rada i našeg angažmana. Srbija u kojoj se lepo i rado živi i radi. Srbija u kojoj ljudi osjećaju dostojanstvo. Srbija u kojoj ljudi imaju mogućnosti, u kojoj mogu da se razvijaju nesmetano. To nam je cilj. Takvu Srbiju želimo. Želimo da napravimo sistem koji je uređen tako da to omogući. Oko toga su se okupili kredibilni ljudi i nastavljamo da okupamo kredibilne ljude i da razgovaramo sa kredibilnim ljudima. Organizacija na terenu je nešto na čemu intenzivno, svakodnevno, temeljno, uporno radimo. Taj posao je težak. To je dva koraka napred, jedan korak unazad ili možda čak i jedan i po korak unazad. To treba reći. Težak je iz više razloga. Težak je pre svega zato što nećemo da kompromitujemo ništa. Dakle, nećemo da kompromitujemo ni jednu vrednost koju smo propisali i zacrtali sebi. Nećemo da pravimo nikakve dilove. Nećemo da pravimo nikakve dogovore koji će ugroziti bilo šta od onoga u šta verujemo. Finansiramo se sami, to morate znati. U potpunosti se finansiramo sami, finansiramo se od članarina i donacija. Nećemo da pravimo nikakve dilove ni sa kakvim drugim vrstama finansiranja, zato što ne verujem u to da kada uzmem veliki novac od malog broja ljudi, ja nikom ne dugujem u trenutku u kom nismo održivi. Verujem u to da uz malo novca velikog broja ljudi koji veruju ono što radimo, možemo da napravimo sistem koji je održiv i da damo trajan rezultat, a da istovremeno očuvamo sve vrednosti u koje verujemo. Ta snažna organizacija je moja glavna tema danas. Uz nju idu i sve naše vrednosti koje su integritet, koje su odgovornost, koje su istrajnost, upornost. Jako smo istrajni, to ćete videti, to ne možete saznati, mada godinu dana je dalo rezultate. Nastavit ćemo ovim putem. I danas se dogodilo nešto vrlo neobično, što je meni dalo za pravo da kažem da smo i drugačiji. I onda ću podeliti sa vama. Svetovi se nekako približavaju, krećete se, srećete ljude muče isti problemi. Ljudi su generalno jako namučeni. Ljudi savijaju svoj sistem vrednosti, prilagođavajući ga opstanku, odnosno prividnom sistemu, koji ne postoji. Mi nemamo sistem, mi imamo privid sistema. Privid sistema se širi nekim pričama. I tu sad stajem da vam ispričam šta se dogodilo na mom putu od kuće do ovde. Naime, krenula sam taksijem, bilo mi nezgodno i štiklama, nije važno, i povezao me komšija koji je dramski pisac i dečiji pisac, nagrađivan inače, piše divne pripovetke i radi kao taksista. Rečeno to. Kaže, kuci pošle, ja kažem kucam pošle i šta mi je namera, kaže on, dobro, zanimljivo, kaže, ja upravo pišem priču koja se zove Klimoglavi. Ja kažem, dobro, pošto ja baš hoću da govorim o tome kako verujemo u integritet i sposobnost i u to da ljudima treba dati priliku da ne povijaju glavu, da ne klimaju glavom, nego da dignu glavu i upale svetlo. On kaže, dobro, taman sam, kaže, zapeo nešto u toj priči, jer ima jedan deo gde treba da je smirim, pa mi ne ide. Ali ja sam sad već ali nervozno, dolazim ovdje malo i tremu i tako, i kaže, nema veze, idem nešto dobavim. Vraćam se nazad, on me čeka i kaže, našao sam je. I kaže sledeće, naučila sam je na pamet. Veliki strah pričom se širio. Čak se i nemirni prepao i odmah umirio. Klimoglavi umalo da se pred svima strmoglavi. Hvala. Hvala. Reč ima Predrag Marković. Izvolite. Kada me pitaju zašto se meni sviđa pokret Dosta je bilo, ja počnem sa jednom ovako sentimentalnom uspomenu na detinjstvo. Meni Saša liči na Taličnog Toma. Talični Tom je bio junak mog detinjstva, usamljeni borac za pravdu koji uvodi red u divlje gradove divljeg zapada. I mi smo jedna divlja zemlja i stvarno nam treba jedna takva rekonstrukcija društva i države kao što se dešava u stripu. Međutim, to nije dovoljno. Ima drugih ljudi koji liče na razne junake. U našoj politici jedan čovjek liči na Che Guevaru,
drugi lič na Mika Jagera, ali znači to nije dovoljno. To je samo prvi utisak koji doprinosi naravno opštem. Ono što se meni sviđa kod Saše Radulovića je prvo što je on čovek koji je svojim snagama, prednoćom, inteligencijom izgradio sebe i svoju karijeru na najtežim mestima na svetu, u velikim korporacijama kao što je Siemens u Silikonskoj dolini. Znači, nije bio kao ovi wunderkindi što sa 25 godina postaju direktori bordova najvećih firmi u zemlji. Interesantno, okupio je ljude koji odlikuju, kao smo videli u ovom filmu, i pristojnost i profesionalna ostvarenost. Tako da mislim da se okuplja polako jedno jezgro pristojnih, razumnih i ostvarenih ljudi. Ovo ostvarenih deluje kao iz neke psihološke radionice za samopomoć, ali je u našoj politici znamo koliko su neostvareni ljudi i diletanti naneli štete i nastavljaju da ne nose. Znači, ovaj pokret se razlikuje i po kulturnoj i socijalnoj strukturi od ostalih partija. Znači, nema baš i po načinu rada i razmišljanja. Znači, sve što sam čuo, ne samo da su racionalna rešenja, već su konkretna rešenja i rešenja koje su u mnogim slučajevima prilagođena konkretnim situacijama. Znači, postoji, nekoliko puta sam gledao da pokret Dosta je bilo, ima rešenja za konkretne probleme ljudi u mestima kao što su Lučani ili Kula ili Majdanpek. Znači, i pored toga što u trenutku kad su se tamo pojavili sledbenici ovog pokreta, još nije bilo organizovanog pokreta tamo, već je bilo ljudi koji su razmišljali kako da konkretno pomognu tim ljudima u tim sredinama. Znači, nema praznih reči, rešenja su veoma konkretna, veoma promišljena. Možda da kažemo jednu stvar koja je omiljena u našem političkom rečniku, to je patriotizam. Naravno, kod nas se lako ljudi optužuju da nisu patriote. Zanimljivo da sam Saša Radulović je podno žrtvu za svoju domovinu kao malo ko, ali on to nikad nije pričao javno, neću ni ja sad da pričam. Znači, dramatična je žrtva koju je Saša Radulović podno kad je u pitanju odbrana zemlje. Neko bi od toga napravio karijeru. Neke stranke prave karijeru od tih patriota sa daljinskim upravljačem u ruci. Međutim, patriotizam pokreta Dosta je bilo zasnovan nečemu drugom. On je zasnovan na racionalnom razmišljanju i pokušaju stvaranje osnove za racionalan život. Znači, lako je reći da volim Srbiju i da sam patriota, ali treba pokazati kako ja to volim Srbiju. Saša Dulović je pokazao samim tim što je došao da živi Srbiju, znači on je mogao da živi bilo gde. Ne treba mu fakultet u Kamenici da bi se probio u svetu ili u Blacu, ne znam nije gde su ti fakulteti, gde se školuje naša politička elita, već je čovek koji je mogao bilo gde da živi, a došao je da živi u Srbiju. Mnogi ljudi koji se upoznao u pokretu isto mogu da žive bilo gde i da rade. Opredelili su se ovde da grade svoju budućnost i da grade budućnost svoje zemlje. Međutim, i to može da bude prosto tako jedna iluzija, ali nije. Ono što sam čuo od Saše Radulovića i od ostalih pripadnika ovog pokreta su zapravo vrlo razumne mere koje, čini se, čućete posle od ljudi koji su na njima radili, da mogu relativno brzo da pokažu rezultat. I posle dugo vremena mi se učinilo da su se pojavili ljudi koji mogu da promene nešto u ovoj zemlji, da prekinu inerciju propadanja koja traje već neko vreme. Tako da, stvarno, ovaj pokret može da bude jedan
da upotrebim jednu staru domaću reč, restart našeg društva i privrede. I ja se tome nadam. I zato sam tu. Hvala, gospodine Markoviću. Hvala, gospodine Markoviću. Reč ima Aleksandar Stevanović. Pa mi živimo u jednoj zemlji koja je, nažalost, potpuno izokrenuta naopako i koja, nažalost, korača vrlo hitro u stanje iz koga se možda neće moći godinama i godinama izvaditi. Gotovo sve stvari koje su logične su izokrenute naopako, te stvari se glorifikuju kao stvari koje će od ovoj zemlji donijeti boljitak. Govorimo o nekim čarobnjacima, mađioničarima, o Voldemoru, govorimo o Harry Potteru, o Gandalfu, o dobrim i lošim čarobnjacima koji će doći i promijeniti nam Srbiju na bolje, nadaju se svi. Međutim, realnost je da našu kuću i našu zemlju možemo urediti samo mi sami i da imamo dovoljno snage ako to radimo na pametan način. Nije dovoljno samo raditi, potrebno je znati šta želite da uradite. Ako ne znate šta hoćete ili znate, a radite pogrešne stvari, što više radite, više štete ćete naneti. Dakle, nalazimo se pred jednim velikim izazovom. Jedan od najvećih problema koji mi imamo kao društvo u Srbiji je što verujemo, odnosno što nam nastoje nametnuti, da mi Srbi i ostali građani Srbije ne znamo ništa da radimo, da trebaju da dođu ljudi iz delova sveta gde nikad nije postojala poljoprivreda da nas poljoprivredi nauče. Da pored svega što smo mi izgradili nekada od naše industrije, da se trebaju da dođu drugi i da nas uče kako se proizvodi, kako se prodaje na različitim tržištima u svetu. Da trebaju Bavarci da nas nauče preduzetništvu, iako u Srbiji postoji 500.000 preduzetnika, malih i srednjih preduzeća, individualnih gazdinstava. To je biti slep pored očiju i ne videti da preduzetništvo živi u Srbiji. Kičma ove Srbije su mala i srednja preduzeća, preduzetnici, individualna poljoprivredna gazdinstva. To su oni delovi Srbije koji mogu da pokrenu Srbiju pa da je ne prepoznamo za 2-3 godine nakon što im date krila. Ali da je ne prepoznamo koliko nam je dobro i koliko se razvija. Ko zna koliko smo mi šansi propustili tražeći da nam neko drugi uredi Srbiju, a da smo istovremeno uništavali ono što je najbolje u Srbiji, prekomerno ga oporezujući, namećući nerazumne propise, reketirajući ih, govoreći im pežorativno da su to privatnici. Umjesto da se oslanjamo na ono što imamo, mi smo ono što imamo uništavali i tražili spasitelje van Srbije. Jedini način da Srbija se izvuče je da se oslone upravo na svoje znanje, svoju pamet. Da Srbija porodi ne jednu bakinu tajnu u godinu dana, nego da ih bude 20. Da imamo 50 Nordausa koji razvijaju izvrstan softver. Da se rodi mnogo heroja i da ti heroji budu slavljeni u ovom društvu kao ljudi koji pokreću ovu zemlju. Nažalost, situacija je takva da takvi ljudi beže iz Srbije i vrlo lako se ostvaruju negde drugde. Zemlja koja svake godine izgubi 30.000 ljudi zbog toga što u Srbiji nije dobro baviti se biznisom, je zemlja koja dugoročno nema nikakve šanse da bude dobro mesto za život. I zato nama ističe vreme. Ako odu oni koji znaju, koji hoće, koji mogu da pokrenu ovo društvo, mi ćemo dugoročno biti u ogromnim problemima. I zaista ćemo jednog dana na kolenima ili ući u Evropsku uniju ili se na kolenima vući između istoka i zapada, ne znajući gde pripadamo, ko smo, šta hoćemo i gde želimo da idemo. Sistem u Srbiji se mora menjati i sistem je ono što je problem. Mi u suštini sada poentiramo onoga koji je na vlasti zato što on vodi rđav sistem. Ali isto tako bi poentirali oni koji su bili pre toga i isto imali bili na čelu rđavog sistema. Zato i ne želimo da budemo u koaliciji protiv. Ako je jedina razlika da kao što je nekada bilo s Jaše Boris da dođe Aleksandar, da jednog dana se opet ujedinimo i kažemo samo da Aleksandru ne vidimo leđa. To nije nešto što može da promeni Srbiju. Ono što mi želimo je da zaista promenimo sistem i da napravimo Srbiju u kojoj se ljudi mogu ostvariti profesionalno i na svaki drugi način. Jednostavno da se ovo stanje letargije, beznađa i jedne stondiranosti koje postoje u ovoj zemlji
zameni jednim drugim stanjem u kome ljudi mogu da veruju da u Srbiji se isplati živjeti, da se može lepo živjeti, zaraditi i da kada to ostvarite u svom životu ne morate nikome da se pravdate jer znate da ste zaradili to svojom sopstvenom vrednoćom i sopstvenom pameću. Hvala. Hvala i vama. Reč ima Dušan Pavlović. Izvolite. Hvala. Ja prvo moram da vam se izvinim, juče sam imao neku operaciju na oku, tako da još uvek trpim te posledice, tako da moram malo više da gledam u zemlju, a malo manje u vas, nemojte da zamerite. Ja hoću da vam kažem nešto o današnjoj opoziciji. Mi smo još uvek udruženje, odnosno grupa građana sa tendencijom da postanemo stranka, ali smo deo te opozicije. Nismo nikada ni sa kim predizbornoj kampanji sarađivali i često ste i mogli da čujete optužbe kako smo mi neki moralni čistunci koji imamo neke veoma visoke standarde ili smatramo da su ostale opozicione stranke manje vredne. To nije razlog. Razlog je taj što mi tražimo opozicione partnere sa kojima postoji šansa da se vlada Aleksandra Vučića i napredne stranke pobedi na izborima. Mi za sada smatramo da najveći broj stranaka koji trenutno postoji u Srbiji prosto nisu dorasli tome. Ja sam lično imao što direktnih, što indirektnih ponuda da postanem član najmanje pola političkih stranaka koje su momentalno na političkoj sceni, ali kad smo u januaru prošle godine napustili Ministarstvo privrede, razgovarali smo o tome šta bi trebalo da radimo i došli smo do zaključka da ne želimo da ponovo ulazimo i da budemo članovi neke stranke koje liče ili koje su skoro identične strankama koje sede u vladi koju smo upravo napustili. To bi bilo potpuno besmisleno. Postoje, dakle, opozicione stranke koje u Srbiji bukvalno predstavljaju repliku stranaka koje su momentalno na vlasti i neke od tih stranaka su takođe na vlasti što u pokrajinskom nivou, što na lokalnim nivoima i ti sistemi tamo predstavljaju takođe repliku sistema koji danas postoji na republičkom nivou. Ja lično ne znam kako vi, ja ne vidim nikakvu razliku, meni nema nikakvog smisla da ulazimo s nekim u koaliciju ko bi pokušao da dođe na vlast da bi održao sistem koji postoji i danas. Dakle, naš načelni zaključak je da su političke stranke toliko trule da kao stranke više ničemu ne vrede. To naravno ne znači, i ovo je veoma važno, to naravno ne znači da u tim strankama nema puno pojedinaca koji su veoma kredibilni i sa kojima bi moglo nešto da se uradi. Nažalost, najveći broj tih pojedinaca ne može da dođe do vrha stranaka, vrha tih političkih stranaka, nego stoje negde u trećem, četvrtom ešalonu. Mi bismo voleli kad bismo sa tim pojedincima nešto mogli da uradimo. Najveći broj tih pojedinaca, nažalost, još uvek sedi u tim strankama. S kim bismo sarađivali? Ili šta bi moglo da bude osnova za saradnju? Daću vam jedan primer i to je najupečatljiviji primer koji možete da dobijete i nakon koga bi sve trebalo da bude jasno. Ne znam koliko od vas zna da mi podržavamo na opštini Savski venac vladajuću koaliciju koju predvodi Demokratska stranka. Dakle, mi imamo nekoliko odbornika u skupštini opštine Savski venac, dobili smo ih tako što su neki članovi jedne druge stranke koja se raspala na toj opštini prešli kod nas, dobili smo nekoliko odbornika. Ponudili smo podršku u sledeće uslove. Da se svakog meseca javno objavljuje budžet opštine, dakle detaljan budžet opštine, u kome se vidi koja su pravna i fizička lica dobila pare iz budžeta. I ne samo to, da se pored tih podataka vide i ugovori koje je opština sklopila sa tim pravnim i fizičkim licima. I ne samo to, nego da se takođe i sva komunalna preduzeća koja se nalaze na opštini Savski venac, to jest
nad kojima opština Savski Venac ima kontrolu, takođe objavljuju svoje budžete i objavljuju ugovore sa imenima, prezimenima pravnih i fizičkih lica koje od tih komunalnih preduzeća dobijaju novac. Takođe smo zahtevali i biografije svih ljudi koji rade u koji su u rukovodstvu tih komunalnih preduzeća. I ako odete na sajt opštine Savski Venac, možete veoma jasno da sve to pogledate. Mi smatramo da je netransparentnost, rasipanje javnog novca jedan od glavnih problema ovoga društva, koji utiče na mnoge druge probleme ovog društva. Na mnoge druge probleme kao što su obrazovanje, zdravstvo, kultura, sport i tako dalje. Jer kada vam neko iz budžeta proneveri jedan veliki deo novca kroz javne ili komunalne preduzeće ili kroz budžet ili kroz donacije, subvencije, jeftine kredite koji se ne vraćaju, onda imate manje novca i za kulturu, i za obrazovanje, i za zdravstvo, i za sve druge stvari ili, da kažemo, javna dobra koje država treba da, da finansira. Mi ne smatramo da je to jedini problem i da samo time treba da se bavimo. Mislimo da je to početak i da je takva vrsta politike koja odgovorno troši javni novac i koja insistira na tome da i svi ostali koalicioni partneri na tome takođe insistiraju i vode računa o tome. To je politika, ali to su stranke, to su akteri s kojima bismo mi rado sarađivali. Mi da kada sarađujemo na opštini Savski Venac, kada bi bili na drugim mestima u vlasti, sarađivali bismo sa svim strankama koje takođe prihvataju takvu vrstu odgovornosti. Čini mi se da današnja opozicija, da u današnjoj opoziciji ima veoma malo sluha za takvu vrstu politike. Tu i tamo neki pojedinci o tome govori. Tu i tamo neki pojedinci o tome govori, ali s obzirom na stranke iz kojih dolazi, to zvuči dosta neubedljivo. Dakle, mi bismo voleli kada bi postojeće opozicione stranke promenile svoj stav i kada bi u prvi red izašli ljudi koji ozbiljno misle to što govore i koji ozbiljno prihvataju ovakve principe. Sa njima bismo rado sarađivali. Mi ćemo se, dakle, bez obzira da li nađemo takve ljude u opoziciji ili ne, truditi da u budućnosti vodimo na prvo mesto takvu politiku. Hvala. Hvala gospodine Pavloviću. Reč ima predsednik pokreta, gospodin Saša Radulović. Izvolite. Hvala. Prvo, dobar dan svima. Da vas pozdravim što ste došli u tolikom broju. Ono što je podela politička koju smo imali u prošlosti na levicu i desnicu, ja mislim da je to, odnosno mi mislimo da je to stvar prošlosti, da je to važilo u 19. i 20. veku, da u 21. veku je jedna druga linija podele. Da je ta linija podele između pristojnih i privilegovanih ljudi. Pristojni ljudi su većina građana, privilegovana je mala grupa koja parazitira na leđima društva i praktično preti da uništi to društvo. Ovo nije problem samo Srbije, ovo je problem dosta širi, problem u svetu. I protiv tog problema se moramo boriti. Niko više ne može da mi objasni da recimo u jednoj maloj porodičnoj firmi u kojima troje zaposlenih, da postoji klasne razlike i razlike u interesima između vlasnika i zaposlenog, kad svo troje rade vredno da prehrane svoje porodice. Ta linija podele zaista više ne postoji. Ali ova druga linija je očigledna u društvu i ona jasno pokazuje razlike između ova dva sveta, privilegovanih i pristojnih ljudi. Glavni uzrok deficita u Srbiji su partijske privilegije, partokratija koja je pojela društvo i koja forsira negativnu selekciju. Političke stranke su u javni sektor, koji broji preko 700.000 ljudi, ugurale oko 100.000 partijskih kadrova na izmišljena administrativna radna mesta, uglavnom sa kupljenim diplomama sa izmišljenih univerziteta. To nas godišnje košta preko milijardu evra. To je jedan od ključnih uzroka deficita. Važno je kazati da nije javni sektor parazit, nego je partijski parazit napao javni sektor. Mi nemamo viška lekara, prosvetnih radnika ili radnika u komunalnim preduzećima, mi imamo višak partijskih kadrova koji ništa ne rade, a dobijaju za to novac. To održava partijsku mašineriju, to plaća partijsku mašineriju, plaćaju svi građani Srbije.
Pored toga imamo ono što zovemo burazerskom ekonomijom, a to su privatne firme koje su vezane sa vrhovima političkih stranaka, koje dobijaju javne tendere, nameštene javne tendere, javne nabavke, koji uzimaju kredite od paradržavnih banaka u kojima država, odnosno političke stranke, odlučuju ko dobija novac, a ko ne. To nas je, recimo, spašavanje tih paradržavnih banaka nas je koštalo preko milijardu evra. Ovo je razlog za deficit u Srbiji, ovo je razlog zašto ekonomski propadamo, zato što parazit izvlači sve zdrave delove društva da bi preživeo. Država zbog toga, odnosno cijelo društvo zbog toga umire. A šta parazit radi, odnosno šta partokratija radi? Umesto da odstranjuje parazita, ona govori o tome kako je smanjenje penzija reforma. Ukupan efekt smanjenja penzija je 210 miliona evra, ovo što sam naveo košta preko 2 milijarde evra. Znači, ne štedi se tamo gde treba da se štedi, jer nije pitanje da li štedeti, nego je pitanje gde štedeti. Mnogi su govorili i o, dok nisu došli na vlast, i o tome kako veruju u nezavisnost, u tri grane vlasti, u nezavisne institucije sistema, i onda negde u javne konkurse, ako se sećate, i onda negde na svom putu zalutali i odustali kad su došli na vlast. Izgleda to je nešto o čemu govore samo dok nisu na vlasti. Mi zaista verujemo u ove stvari i mi nećemo odustati. Mi nismo ušli u politiku da bi se namestili i da bi našli svoje mesto i da bi preživeli u politici. Mi smo došli ovde da uvedemo red, da uradimo stvari koje su potrebne za društvo da bi celo društvo preživelo i nećemo odustati dok ne uvedemo reda. Uvođenje reda nije toliko komplikovana stvar, treba politička volja koju očigledno nema. Sad, naš cilj nije znači da pronađemo mesto i da preživimo politički, nego da pobedimo na izborima. I to ste čuli i u filmu koji smo pustili i u nekoliko govora ovde. Naš cilj je da pobedimo na izborima za koje mislimo da će biti 2017. godine, i to kombinovani predsednički i parlamentarni izbori, i da preuzmemo vlast. Mi znamo da to sad zvuči poprilično optimistično, jel, sa ove pozicije na koje smo, ali mi duboko verujemo to, imamo strategiju kako da ostvarimo taj cilj. Sad, kako planiramo da dođemo na vlast i gde se trenutno nalazimo? E, ovaj dijagram koji smo vam ovde prikazali je dijagram koji bi da pokaže kako glasači, odnosno birači, prihvataju nove stvari. Ovo je nešto što je rađeno na zapadu 80. i 90. godine, malo pre toga, i pokazuje kako, vidite, po jednoj osi je broj ljudi koji prihvata nešto novo, recimo neku novu tehnologiju. Naprimjer, kad se CD pojavio na tržištu i zamenjivao ploče, onda su ljudi prihvatali CD-ove po ovoj krivoj koja liči poprilično na Gaussovu krivu, a po ovoj drugoj osi je vreme. Jel, kako vreme prolazi, sve više ljudi prihvata nove stvari. Na početku imate ljude koje zovemo early adopters, mi smo rekli prvoborci, odnosno oni prvi koji se prvi uključuju. Tim ljudima, te ljude generalno interesuje, recimo, nova tehnologija ili ih interesuje novi politički pokret i nove ponude i nove stvari u društvu, jel? Pa su spremni da posvete to svoje vreme tome, spremni su da to izuče, da vide da li je to nešto sa čim se slažu i onda su spremni da to podrže. Ali to je mali broj ljudi, 5-10%. Nakon toga imamo grupu koja se zove early majority, rana većina. To su ljudi koji, iako vide da je nešto dobro, ne interesuje se toliko i na njih prevashodno utiče šta rade drugi ljudi. Odnosno, dok ne vide da mnogo drugih ljudi koriste to novo, oni to novo neće ni prihvatiti. Tako da je, kad ste u poziciji early adopter, kad nemate puno ljudi koji vas prate, obraćati se ranoj većini je prerano. Ljudi će vas čuti, ali neće reagovati na to. Njima treba dokaz da ste vi taj koji će preživeti. Inače, kod svih ovih novih tehnologija koje su prihvaćene na tržištu, koje prate ovu krivu, od njih 1000 koji uđe u ovaj deo early adopters, gde dobiju neku podršku kupaca, građana, glasača, samo jedan pređe preko ove crvene linije, provalije barijere, i većina počinje da ih prihvata. Ima način kako se to radi. Nakon toga ide kasna većina i na kraju su laggards, oni koji na kraju prihvataju. To vam je kad su uvedeni CD-ovi, pa prođe 20 godina i onda ti ljudi počinju da prelaze sa ploča na CD-ove. Jel, to je jednostavno prirodno kako ljudi prihvataju nove stvari. Jel? Mi smo sad u sred early adopter dela.
Zbog toga i načina koji komuniciramo je okrenut ka tom segmentu biračkog tela. Moramo u tom segmentu da postignemo uspeh da bi se stekli uslovi da krenemo ka većini. I to smo isplanirali na sledeći način. Nama su ključni izbori u Vojvodini, koji će se desiti, očekujemo na proleće 2016. godine. Ako se desi ranije, mi to pozdravljamo, bilo bi dobro za nas, pošto aktivno radimo na izgradnju organizacije na terenu, da bi uspeli u tom pogledu. Nakon postizanja uspeha na tim izborima, a uspeh nam je prelazak cenzusa i da pokažemo koliko smo zaista jaki u tom trenutku, gledamo takođe i u velikim gradskim centrima, na tim izborima takođe postignemo ovaj uspeh, pređemo cenzus. Nakon toga su se stekli uslovi da počnemo da se obraćamo većini. Planirali smo da nakon uspeha kao pokret na tim izborima parlamentarnim formiramo političku stranku. I mislimo da ćemo time dovesti podršku na otprilike 10%. Trenutno ljudi ne glasaju za nas i oni koji se slažu s ovim što govorimo, zato što ne znaju da li smo dugoročno tu, da li ćemo odustati, da li je ovo zaista pokret koji ima snagu da ostvari rezultat, tako da ćemo ovim uspehom na izborima pokazati da mi jesmo dugoročno tu. E sad, koja je tajna u tome, odnosno, koji je način da se ubedi većina? Ja vam sad ovo govorim iz ekonomske teorije koja se takođe primenjuje i na političku teoriju, jer ovo je politička inovacija, ovo čemu mi govorimo. Praktično, ono što je potrebno, i tu su vam ove prikazane su kao kegle u kuglani, gde u raznim segmentima društva morate da dođete do ljudi koji su nosioci mišljenja, odnosno za koje mišljenje drugi ljudi im je stalo do njega i slušaju ga i na osnovu toga se i uglavnom opredeljuju. Ti ljudi naravno neće prihvatiti ovo što govorimo sada, zato što se ne zna da li je uspeh tu, međutim nakon postizanja ovog prvog uspeha na pokrajinskim izborima, mislimo da će se steći uslovi da okupimo tu grupu ljudi koja će javno izaći i podržiti pokret. To radimo već danas. Odnosno, već smo počeli razgovore sa velikim brojem kredibilnih ljudi koji pre nisu bili u politici, koji ne žele da se angažuju, odnosno nisu želeli da se angažuju u politici, međutim, sada vide da je dogorelo do nokata. Znači, ako se sad ljudi ne uključe, onda mi smo dugoročno izgubili svaku šansu za preporod države. To prepoznaju i mi im kažemo, vi ako se u ovom trenutku ne uključite, posle toga gubite svako pravo na kritiku. Očekivati da će neko drugi uraditi naš domaći zadatak za nas je zaista nerealno. Znači, ono što im govorimo je ne uključite se sada, nego prvo mi imamo domaći zadatak, a to je da izgradimo organizaciju na terenu i postignemo ovaj uspeh na pokrajinskim izborima 2016. godine. Nakon toga formiramo stranku i nakon toga ova grupa će izaći da nas podrži. Niko nas nije odbio. Nije nas odbio zato što mi nismo političari. Mi verujemo u ono što govorimo. Stojimo iza svojih reči, nismo ušli u politiku da se uglavimo u javni sektor, nego smo ušli u politiku da uvedemo red. I mi zaista jesmo drugačiji, interesuje nas uvođenje reda. Mi ne verujemo u vođe, mi verujemo u sistem. Srbiji je potreban sistem, Srbiji nije potreban vođa. Potrebno je lidera u raznim oblastima, svaki koji je dokazano sposoban u oblasti u kojoj je stručan, i ta grupa lidera, grupa ljudi će i u stvari i izvesti Srbiju iz krize u kojoj se danas nalazimo. Mi ne verujemo u partijsko zapošljavanje, mi ne verujemo u izbor kadrova od strane jednog čoveka, to ne funkcioniše, mi verujemo u javne konkurse i kriterijume za ocenu rada ljudi. Mi duboko verujemo u tri nezavisne grane vlasti, mi duboko verujemo u slobodu medija. To su nam principi. Mi mislimo da bez medija, slobodnih medija, nema demokratije. Ti slobodni mediji su slobodni ako su ekonomski slobodni. Cenzura se danas u Srbiji sprovodi ekonomskim metodama. Država je najveći kupac medijskog prostora i time utiče na medije. I koliko smo videli iz medija, Savet za borbu protiv korupcije je napravio novi izveštaj o medijima koji treba da izađe u petak, koji će nam, mislim, pokazati o čemu se tu radi. Mi verujemo u zaštitnika građana. Ne kao neki koji deklarativno o tome sada pričaju, a kad su bili na vlasti uradili su sve da onemoguće zaštitnika građana da radi svoj posao. Mi verujemo u transparentnost, u objavljivanje svih ugovora. Mi ne verujemo u tajno vršenje javne vlasti.
javna vlast se vrši javno. Mi verujemo u nezavisno pravosuđe sa nezavisnim budžetom, nezavisno pravosuđe koje je tu da štiti građane od države. Pošto država, odnosno izvršna vlast, ima svu silu u svojim rukama, pravosuđe i nezavisne institucije sistema su tu da prave balans u društvu, a ne nezavisni mediji da informišu građane o tome. Srbiji je potrebno uvođenje reda. To je reforma. Reforma nije neka fikcija, reforma je uvođenje reda. I to moramo da uradimo sami. Zato pozivamo sve građane koji misle da znaju i sposobni su i žele da pomognu, da se uključe u rad pokreta, da promenimo Srbiju, da uvedemo sistem koji će da radi, da napravimo Srbiju društvo, kao društvo dostojnu življenja i dostojnu svojih građana. Jer na kraju, ako se sad ne uključite, onda nemate pravo na kritiku. I svima upućujem jedno pitanje, ako ne mi, ko, i ako ne sada, kada? Hvala. Hvala gospodine Raduloviću, i sad ova poslednja vaša rečenica me inicirala da vam ja odmah postavim jedno pitanje, a to je zapravo pitanje Ane Arizanović, koja je preko sajta Medijacentra postavila pitanje kako ljudi koji podržavaju pokret mogu da doprinesu i kako da se uključe. Pa, naša organizacija ima dva dela. Jedan je organizacioni deo, drugi je stručni deo. Organizacioni deo se bavi marketingom, odnosno plasiranjem programa glasačima, a drugi deo je stručni deo u kome se piše program. Ljudi mogu da se angažuju bilo u stručnom delu, bilo u organizacionom delu. Jedna stvar je kod nas drugačija nego kod ostali. Kad se angažujete u organizacionom delu, pa radite na sajtu ili recimo na društvenim mrežama, ili delite flajere, ili lepite plakate, to nije put da postanete odbornik ili poslanik u Skupštini. Znači, za to morate da imate znanje u nekoj oblasti i očekujemo sve ljude koji žele ili da se uključe organizaciono ili da se stručno uključe u rad udruženja da dođu i da nam pomogne i oko produbljivanja programa i oko razgovora sa glasačima. Kod ovog organizacionog dela, pošto postoji medijski mrak i on je ekonomski uslovljen, naša kampanja se zasniva na kampanji na terenu. Kampanja je od čoveka do čoveka i treba nam veliki broj ljudi da bi preneli ovu poruku i jasno i glasno rekli ljudima o čemu se radi. Hvala, ova konferencija se online prenosi, tako da se nadam da je Ana čula. Idemo na pitanje, izvolite. Izvolite. Žana Bulajić, televizija B92, nekoliko kratkih pitanja za gospodina Radulovića. Poslednjih dana u javnosti se vaše ime najviše... Mogu da vas zamolim da pitanja budu samo vezane za... Evo, vezano je, mislim, to je vezano dobro, i za politiku, da. I za biću jako dobro. Kratka. Za ime gospodina Miroslava Miškovića pominje se da će vas i bivšeg predsjednika pozvati da dođete da svedočite. Isto tako pominje se da ste vi taj koji ste pomogli pri građenju optužnice. To su dva pitanja vezana za to. A što se tiče same stranke, ovo jeste neki optimističan plan, to i vi svi sami kažete. Da li mislite da je to realno ostvariti sa strankom koja tek kreće? I ne morate da mi odgovorite imenima, da li među ljudima koji vas nisu odbili, koji su intelektualci, ima nekih ljudi koji su ovde u publici? Hvala. Pa prvo, što se tiče tog pitanja u vezi Miškovića, ja ću vam rado dati intervju na tu temu, ali ova konferencija nije za to, tako da možete posle ove konferencije da razgovaram, pošto hoću da ova konferencija zaista bude u pokretu. Što se tiče ovog drugog pitanja, naravno, ovo izgleda jako optimistično, međutim, naš rad na terenu, razgovor sa ljudima nam govori da je ovo realno, i jeste neki ljudi koji su danas prisutni, su deo ove ekipe, odnosno ljudi sa kojim razgovaramo i razgovaramo, odnosno hoćemo da razgovaramo sa svim kredibilnim ljudima koji imaju nešto da ponude. Međutim, bez obzira na to što je teško, izgradnja organizacije na terenu je najteži deo posla. Ako vam samo kažem da za izlazak na izbore, gde u Srbiji imate 8400 biračkih mesta, sa po dva kontrolora na svakom biračkom mestu, sa koordinatorima koji treba da pokrivaju po nekoliko biračkih mesta, vama treba organizacija od 20.000 ljudi da bi izašli na izbore, kredibilno izašli na izbore, to vam govori koliko je teško napraviti tu organizaciju. Međutim, mislim da ovo što mi govorimo je novo i drugačije,
ljudi to prepoznaju, prepoznaju našu iskrenost i prepoznaju našu upornost i mislim da ćemo to postići i to upravo ovim tempom kako sam i naveo. Prvo, uspeh na pokrajinskim izborima i na lokalnim izborima u većim gradovima, nakon toga smo stekli taj kredibilitet, nakon toga ćemo napraviti stranku i mislim da se stiču uslovi da zajedno s ovom grupom kredibilnih ljudi, koji do sad nisu bili u politici, kad izađu u javnost, mislim da više neće biti pitanja ko je glavna opozicija i ko je pretendent da preuzme vlast 2017. godine. Kao što je Dušan Pavlović rekao, nije moguća saradnja sa strankama koji pokušavaju da na platformi borbe protiv Vučića naprave neku novu dosovsku koaliciju. To jednostavno ne funkcioniše. Mi moramo suštinski da se složimo oko ključnog problema. Ključni problem je partokratija. Sve te stranke participiraju u toj vlasti. Sve stranke takođe učestvuju u medijskom mraku, bilo u Republici, bilo u pokrajini, bilo na lokalu, tako da na tom osnovu samo pod parolom borbe protiv Vučića saradnja nije moguća. Da li će biti drugih stranaka koje će napraviti neke promene gde će se stvoriti prilika za saradnju, a to danas ne mogu da kažem. Ali možemo sa sigurnošću reći da danas to nije moguće, jer samo pričati protiv Vučića, a raditi isto, samo u nekoj blažoj formi, u pokrajini ili na lokalu, nama je to besmisleno, nismo ušli u politiku da bi se udomili, nego da bi promenili sistem. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Još neko pitanje, žena? Dobro. Ako pitanja nema, ja se zahvaljujem. Pozivam vas na drugi sprat na koktel i još jednom se zahvaljujem što ste prisustvovali konferenciji za novinare.